Pustite nas! Jo, šta je to? Mija, vidi. Ovdje su prave. 1, 2, 3, 4, 7 komada. Aj! Oh my god. Tamo se nešto pojavilo. Treba provjeriti. Mislim da treba povući za konopac. Hajde. Pitam se šta je tamo. Wow, to je Skittles. Puna kanta slatkiša. Oho, tako ukusno. Mija, proveri svoju kantu. Sad ćemo vidjeti šta je u njoj. Nadam se da isto slatkiši. Jo, šta je to? Fuj. Mija, sva si se isprljala u boje. Fuj. Jo, nešto sam našla. Marie, to je ključ. Možemo izaći odavde. Za koju bravu je ključ? Možda za ovu? Jeste, to. Daj da te zagrlim. Jaho, zaboravila sam. Vidi, ovo je sljedeći zadatak. Treba provjeriti šta je u njemu. Ko će otvoriti? Papir, kamen, makaze. Ti provjeravaš. U redu, da vidimo. Jo, šta je to? Tamo su crvi. Smiri se, Mija, nećete pojesti. Moramo naći ključ. U redu. Uj, mamice, kako odvratno. Našla sam. Ali šta je to? Ne liči na ključ. Hajde da provjerimo. Shvatila sam. To je šifra od druge brave. Eto vidiš, otvorila se. Da, uspjeli smo. Pitam se šta će biti dalje. Vidi, kutija, a iz nje vire slamke za koktele. Yummy. Neću da pijem iz nje. U redu, ja ću biti prva. Fuj, odvratno. Nemoguće je piti. Hajde, Marie, sad ti. Wow, to je mnogo ukusno. Želim još. Šta je bilo? Hoćeš li častiti prijateljicu? Ne, to je moje. Jao, baš ukusno. Ali unutra nema ničega. Znači, ključ je u tvojoj čaši. Samo ne to. U redu, šta sve nećeš uraditi zbog slobode? O, evo ključa. Našla sam. Hajde brže da otvorimo treću bravu. To, mi smo odličan tim. Šta je opet tamo? Hoćeš li otvoriti? Ne. Opet ja moram da počinjam. Wow, to je čokoladni keks sa orasima. Baš ukusno. Hej, Mija. Okej, sad ja otvaram. Oho, je li to blaster? Pitam se kako radi. Ej, pazi malo. Ne brini, uzmi to. Ali šta da radim sa njim? Nije mi jasno. Okej, nemam vremena za to. Otvaraj posljednji sef. Da vidimo. Ja, fuj, to je smrdljivi sir. Povratit ću. Smislila sam šta da radim s tim. Wow, sir se pretvorio u tortu. Pogledaj. Takvo parče ću rado pojesti. O, jo? Naravno. Eto, uzmi pola. Njam, njam. Joj. Šta ti je? Jesi li se zagrsnula? Pomoći ću ti. Mija, to je ključ. Juhu, hajde brže da otvorimo bravu. Odlično, opet smo uspjeli. Opet, idemo da gledamo. Treba nam brojalica. Eci, peci, pec. Šta ja? Hajde, Marie. Jo, tamo se nešto pomera. Mija, pa to je miš. Plašim se miševa. U redu, moram da se smirim. Našla sam. Idemo. Opet šifra. Šifra od brave broj 5 su sve petice. Bilo je jednostavno. Bežimo. Opet slamke. Možda ću ovaj put dobiti neko ukusno piće. Mogu li početi? Hajde.
Kola? Mnogo volim kolu. Ali izgleda da u njoj nije bilo ničega. No. Sad ja. Joj, kako odvratno. Ne mogu čepiti, ali smislila sam šta se može uraditi. Uzet ću magični blaster. I sad tamo treba biti nešto ukusno. Da, znala sam. To je čokoladni koktel. Aha, nema ničeg. Dobro, šalim se. Evo ključa. Hajde da otvorimo. Mari, mogu li ja? Sljedeći zadatak će biti za 3, 2, 1. Samo napred. Wow. Ti prvo otvaraš. No. Pa ne, na tebe je red. U redu. Šta je ovdje? Jao. Šta je to? Aha, sva si se uprljala. Sad ti. Dobro, otvaram. Joj, Sad si ti sva prljava. to je farba. Fuj, šta se smeješ? Otvori posljednju. Neću. U redu, hajde da igramo 1, 2, 3. Nerešeno, onda zajedno. Evo ga, posljednji ključ. Juhu, bit ćemo slobodni. Čestitamo, dobili ste posljednji ključ. Hajde da otvorimo. Da, uspeli smo. Svaka nam čast. Šta se desilo? Gde smo to mi? Dobrodošli u challenge sa magičnim dugmadima. Libre challenge. A zašto smo u kavezima? I zašto su ovdje kamere? Jel nas neko prati? Hej, neko, spasite nas! Zašto se derete? Biće vam zabavno. Jillian, pritisni dugme. Ne boj se. Zaista, dugme ne deluje strašno, pogotovo što je dobila ukusno piće. Pogledajte kako je lepo. Sa šlagom. Jillian, to je sve za tebe. Uživaj. Samo ne zaboravi da dišeš. I pazi na svoju lepu frizuru. A za ukras malo lepog belog šlaga. Lepo ti stoji. Šlag je mnogo ukusan. Probaj. Hej, to je moj šlag. Wow! Baš ukusno. Tako je nežan. Pitam se šta će biti ako ja pritisnem ovo dugme? Šta je mam ovdje? Aha, hrana za mačke. Svi ih jako volimo, ali sad je ova hrana doneta za tebe. Da, miris nije nešto, ali možda će ukus biti bolji. Ups, izgleda da Nancy nije oduševljena. Pa, nema veze. Možda će sljedeći put imati više sreće. Dakle, sad je opet red na Jillian. Pitam se šta je ovaj put čeka. Pritisnut ću ovo dugme. Da vidimo. O, da. To je svima omiljena kola. Gledajte koliko ima. Cela piramida. O, Jillian, pazi. Sad će sve pasti na tebe. Nadam se da nećeš dobiti kvrgu na glavi. Ali možeš uživati u hladnoj koli. Prijatno. Jo, ja sam dobila mačju hranu, a ona kolu? To nije fair. Nancy, pritisni dugme. Wow, to je ledeni blaster. Uz pomoć njega možeš zaladiti bilo šta. Probaj. Napunjen je i spreman za ledeni napad. Samo budi oprezna. Jo, Wow, smrznuta kola je još ukusnija. Kao da jedem sladoled. Cool. Jillian, daj meni da probam. To sam ja zaledila kolu. Nećeš? Onda se pazi. Moj super zrak će te pretvoriti u ledenu statu. Ha, sad možemo ukrasiti zimske parkove sa tobom. A dok Jillian ostaje ledenica, hajde da vidimo šta je čeka dalje. Kakao Nesquik. Miris je prelep.
A piće je vruće, taman da rastopimo našu snežnu kraljicu. Gledajte, uspelo je. A vruće čokoladno tuširanje, šta može biti bolje? O, da, kako prija. Hej, Nancy, tvoj blaster se ispraznio, više nećeš moći nikog da zalediš. Jillian, pritisni dugme. Kod nas je ovdje baš zanimljivo, svaki put novo iznenađenje. Šta će ispasti ovaj put? Wow, pa to su visokotehnološke naočare. To je tajni izum. Takve naočare imaju samo pravi špijuni. Pozajmit ćemo ih na kratko. Trebaju nam za izazov. Jillian, hvataj. Samo budi oprezna sa njima. Wow, kao da sam u kompjuterskoj igrici. Oho, je li to pomoć? Kliknut ću ovo dugme sa smajlićem. Sigurno ću dobiti nešto lepo. Upravo si, Jillian. Ova velika kanta sa slatkim kokicama od karamele ide tebi. Kokice su tako hrskave, taman za neki dobar film u bioskopu. Ali čak i bez filma imaš šta da radiš. Moraš pojesti tako mnogo kokica. To nije lak zadatak, ali verujem da ćeš uspeti. Joj, oduševljena sam, to je baš ukusno. Hoću da pritisnem još jedno dugme. Biram ovo roze. Da vidimo šta si dobila. O, veliko pakovanje sa Skittles bombonama. Znam da ih jako voliš. Jao, to su moje omiljene bombone. Oduševljena sam, cool. A šta iza ovog dugmeta? Jedva čekam da vidim. Oho, pa to je marshmallow. Cool, ima ih baš mnogo i jako su ukusne. Jillian, baš ti se posrećilo. Bukvalno se kupaš u slatkišima. Svi bi voljeli da budu na tvom mestu. Uživaj. O, da, blago meni. Oduševljena sam. Hej, Jillian, hoćeš mi pomoći da izaberem dugme? Reci mi koje da izaberem. Da, pritisni zeleno. Hvala. Hajde, recite mi šta sam dobila. Žao mi da ti kažem to, Nancy, ali dobila si ružnu slanu ribu. Joj, kako smrdi. Mada, možda će ti se dopasti, jer svi ljudi imaju različite ukuse. Neko obožava slano. Ajoj, izgleda da nisi zadovoljna. Ali šta da se radi, to su pravila našeg izazova. Tu možeš dobiti bilo šta. Jillian, prevarila si me, zato ću ti oduzeti tvoje špijunske naočare. Da vidimo. O, tu je nagoveštaj. Pritisnut ću dugme za izlaz. Jo, šta se desilo? U pomoć! Moj kavez će me sada pojesti. Dobro je. Jillian, sad je na tebe red. Izaberi dugme, ali bez nagoveštaja. Da vidimo šta je izabrala. O da, to je Nutella. Tako je slatka. Šta može biti bolje od ove čokoladne paste? Slatka, nežna pasta se odlično slaže sa marshmallowom. Oh my god! Divno, Jillian, dobila si sve najbolje slatkiše. Opet joj se posrećilo? To nije fair. Nancy, a šta čeka tebe? O, slatke bombone, Jelly Belly, cool. Ali postoji mali problem. Ove bombone imaju različite ukuse. Možeš dobiti bilo koji, nećeš znati koji dok ne probaš. Kakve zanimljive bombone. Probat ću jednu. Nancy, koju si bombonu uzela? Wow,
To je čarobna, nevidljiva bombona. Nancy, gde si? Hej! Da li je pobegla i ništa mi nije rekla? Baš je bezobrazna. Nancy, gde si se sakrila? Niko me ne vidi. Cool. Mogu iskoristiti to? Hej, moj nos! O! Pazi se, nevaljalica, sad ću te uhvatiti. Gde si, bre? Izlazi. Šta je to? Pa to je ključ od kaveza. Moram ga uzeti. To, slobodna sam. Sada, Jillian. Izlazi brže. Hajde. Bežimo odavde. Ćao, čao, klovn.